Zamisli da letiš ti, trkaš se, putuješ, da li to želiš? Charlie? O! Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? Neverovatno! Želim me da jeste tvoj prijatelj, on je tvoja mašta, nek sad vode te, druge to naš, želim me da baš, budi njegov prijatelj, druge to naš, želim me da baš, budi njegov prijatelj. Meda astronaut. Jesi li tu, Medo Charlie? Gde je on? Pomoći ćete mi da ga dozovem? Spremni? Jesi li tu, Medo Charlie? Evo ga! Šta radiš, Charlie? Pokušavaš da dohvatiš prste. Ne, u redu. Pokušavaš da baciš loptu. Bacaš loptu i hodaš. Znam. Hodaš po voćnoj piti, a držiš u isto vreme veliku trešnju. Ne, nije ni to, jel? Raketa! Da, sad shvatam. Pretvaraš se kao da hodaš po mesecu. Ti si astronaut. Šta misliš, ima li nečega na mesecu, Charlie? Vanzemaljci? Da li bi voleo da upoznaš vanzemaljca? Bolje požuri. Mesec je daleko, a bliži se vreme za spavanje. Da li astronauti obično nose lopte sa sobom? Dobro, zašto ne? Da li si se vezao? Onda smo spremni za odbrojavanje. 5, 4, 3, 2, 1. Otišao je. Mislim, lansirali smo se. Pa evo nečega što se ne viđa svaki dan. Uspeo si! Kako izgleda biti na mesecu, Medo Charlie? Izgleda zabavno. Hoćeš da potražiš vanzemaljce? Gde misliš da bi mogli da žive vanzemaljci? Možda su tamo iza one velike stene. Hej, šta misliš? Da li žive na onom brdu? Ne plaši se, Medo Charlie. To je samo rivet sa smešnim parom očiju na svojoj glavi. Sem što to nije rivet, to je vanzemaljac. Trebalo je odmah da posumnjam zbog tih buljevih očiju. Izvinjavam se. Sprijateljio si se sa vanzemaljcem, Medo Charlie. Čini mi se da želi da se igra sa tobom, Charlie. Pazi! Lopta na mesecu je vrlo lagana. Kakav šut! Promašio si za malo, Charlie. Vidi ovo, Charlie. Evo gde žive vanzemaljci. Ovo je njihovo mesečevo stanište.
Imaju vrlo udobne krevete. Da li znaš da je na mesecu sve 6 puta lakše, Medo Charlie? Isto tako je 6 puta zabavnije. O, on ima raketu isto kao i ti. Hoćeš da povedeš svog novog prijatelja da vidi tvoju raketu, Charlie? A, želiš da pokažeš vanzemaljcu gde ti živiš? Hoćeš da ga povedeš sa sobom kući i pokažeš svojim prijateljima? Mislim da on želi da ostane na mesecu, Charlie. Možda je tako najbolje. Vreme je za spavanje. Mislim da se i njemu spava. On ima svoj dom ovde na mesecu, kao što i ti imaš na zemlji. Kakav divan gest prema tvom novom prijatelju, Charlie. Pripremi se za lansiranje. 5, 4, 3... A, opet je ovo uradio. Vratio si se tačno na vreme za krevet. Šta sve možeš da učiniš pomoću mašte? Vreme je za krevet, a ne za skakutanje, Medo Charlie. Nisi više na mesecu. Doviđenje, Medo Charlie. Laku noć.